4. januar, 5 stepeni, božićno kupanje. Da očistimo i telo i duh. Ova voda je najbolja upravo u ovo vreme. Sva voda u prirodi je najviše alkalna, takva voda je najzdravija, za razliku od leti kad je malo kiselija, krv je pH 7,6, znači alkalna, sve što je alkalno prija nam. I veoma je korisno za kupanje u ovo vreme. Malo je maglovito, ali nije loš dan. U nekim našim krajevima naš narod prognozira sljedeću godinu na osnovu 12 dana između Božića. Kako je tad vreme, tako će biti čitave godine. I današnja fizika je pokazala da u tome imade nešto. Upravo ta alkalnost vode, voda je posebna upravo u to vreme i nosi mnogo informacija o stanju u prirodi i kao na osnovu takve vode je moguće prognozirati i vreme. I zato je voda veoma zdrava i lekovita. Četvrti januar 2018. Da svim svojim drugarima poželim srećno. Vazduh je 5 stepeni, voda je toplija, ima malo magle, biće i sunca kasnije ako Bog da, imam i društvo. Uživajte. Ja odoh da uživam. Voda čisti dušu i telo. Najbolje u ovim zimskim mesecima je najzdravije kupanje. Srećan Božić. Kakva magla. Bio bi super dan da nije magluština.